Kao kad bi neko govorio svojem prijatelju i otpuštaše se zbor narodu. A sluga Isus, sin Navin, mladić ne ispođeše iz svinije i reče Mojsije Gospodu: evo ti mi govoriš, izvedi narod ovaj, a ti mi nisi javio koga ćeš poslati sa mnom. Ti ipak rekao si meni: znam te već na svih i blagodat imaš kod mene. Ako dakle nađem blagodat pred tobom, javi mi i tebe samo, da te ja jasno vidim, da bih te našao blagodat pred tobom i da znam da je narod tvoj ovaj veliki narod. I reče mu Gospod: sam ja ići pred tobom i uspokojit ću te. I reče Mojsije njemu: ako ti sam ne ideš sa nama, nemoj me izvoditi odavde. I kako će biti vidljivo zaista da nađem blagodat tebe, ja i narod tvoj, osim ako ti ideš sa nama. I bit ću proslavljen ja i narod tvoj, više od svih naroda koji su na zemlji. A Gospod reče Mojsiju: i ovu tvoju reč koju si rekao učinit ću, jer si našao blagodat predano i znam te mimo svih. I reče Mojsije: pokaži mi slavu tvoju. I reče Gospod: ja ću ići ispred tebe slavom mojom i pozvat ću u ime moje. Gospod je pred tobom. I pomilovat ću koga pomilujem i smilovat ću na koga se smilujem. I reče: ne možeš vidjeti lice moje, jer ne može čovjek vidjeti lice moje i ostati živ. I reče Gospod: evo mesta kod mene i staćiš na kamen, a kada prođe slava moja, i stavit ću te u pogotinu kamena i pokrit ću ruku moju na tobom. Dokle mi mojiđe, i diću ruku moju i tada ćeš vidjeti pozadinu moju, a lice moje neće ti se javiti. Ruki me glaše tvrdim, Psalam 34. Sudi Gospode onima koji mi čine nepravdu, ojoj protiv ojući na mene. Sudi Gospodi oni tjaši ja. Svezavši ga odvedoše i predaše ga Pontiju Pilatu namestniku. Tada videvši da izdajnik njegov da ga osudiše, raskaja se i vrati 30 srebrenika prvosveštenicima i starešinama govoreći: sagreši što izvado krv nevinu. A oni rekoše: šta mi barimo, za to ti ćeš vidjeti. I bacivši u hramu srebrnike iziđe i otidete se obesi. A prvosveštenici uzevši srebrnike rekoše: ne valja ih stavljati blagajnu hrama, jer je plata za krv, nego se dogovoriše te kupiše za njih lončare uniju, za groblje strancima, zato se i prozvao na njima krv na njima do danas, da se ispuni što je kazao prorok Jeremija govoreći: i uzeše 30 srebrnika cenu cenjenoga koga su procenili sinovi Izrailjevi, da došli za knjigu lončarevu, kao što im zapovedi Gospod. A Isus stade pred namestnika i zapita ga namestnik govoreći: jesi li ti car judejski? A Isus mu reče: ti kažeš. I kada ga tužahu prvosveštenici i starešine ništa ne odgovaraše,
Tada mu reče Pilat, zar ne čuješ koliko protiv tebe svedoče? I ne odgovori niko ni na jednu reč, tako da se namestnik divljaše veoma. A o svakom prazniku Paske beše običaju namestnika da pusti narodu jednoga sužnja koga bi hteli, a tada ileđa poznatog sužnja po imenu Varal. I kad se sabraše, reče i Pilat, koga hoćete da vam pustim? Varal ili Isusa prozvanoga Hrista, jer znate da su ga i zavisti predali. A kad se jaše u sud, poruči mu žena njegova govoreći, nemoj imati ništa s tim pravednikom, jer sam danas u sudnoga propatila zbog njega. A prvosveštenici i starešine nagovoriše narod da traži Varalu, a Isusa da pokupe. A namestnik odgovori i reče im, koga hoćete od ove dvojice da vam pustim? A oni rekoše Varala. Reče im Pilat, šta da činim s Isusom prozvanim Hristom? Rekoše mu svi da se razapne. Namestnik pak reče, a kako je zlo učinio? A oni još više vikahu govoreći da se razapne. A kad vide Pilat da ništa ne pomaže, nego da još veća puna biva, uze vodu te umi ruke pred narodom govoreći, ja sam nevin u krvi ovoga pravednika, vi ćete vidjeti. I odgovarajući sam narod reče, krv njegova ni nas i na decu našu, tada im pusti Varal, a Isusa im šiba i predade da se razapne. Tada namestnikovi vojnici uzeše Isusa u sudnicu i skupiše oko njega 4 vojnika i svukavši ga obukoše ga uz kerletni oprtač i opledavši venac od krvlja staniše mu na glavu i dadoše mu trsku desnicu i kleknuše voda pred njim, rugahu se govoreći zdravo care judejski, i pljunuvši na njega uzeše trsku i biše ga po glavi. I kad mu se narukaše, sukoše s njega okrtač i obukoše ga u haljine njegove i povedoše da ga razapnu. I izlazeći nađoše čovjeka iz Sirine po imenu Simona i nateraše ga da mu ponese krst. I došavši na mesto koje se zove Golgota, to jest mesto lobanje, nadoše mu za krilovca pomešan sa žuči i okusivši nehtede da pije. A kad ga raspeše, razdeliše haljine njegove bacivši kocku i seđahu onda te ga čuvahu i staviše mu više glave, krivicu njegovu napisanu, ovo je Isus, car judejski. Tada raspeše s njim 2 razbojnika, jednoga s desne i jednoga s leve strane. A jedan od obešenih zločinaca udješe na njega govoreći, da li je smetano što je reputacija i što popularnost Gospoda Isusa Hrista bila prisutna i što je sam narod pošao za njim. Gledajući sve ono što je Bog činio i prateći čitav njegov zemaljski život, znao je dobro da je on Mesija i da je on onaj koji će dobiti godnost. Ne ovo zemaljski car kao što su ga pitali, jesi ti car judejski? Nije porekao Hristos da nije car, ali govoreći carstvo moje nije od ovoga svijeta.